kompanija kojom Trade već preko 30 godina demonstrira društveno odgovorno poslovanje. Upravo iz tih razloga jako smo ponosni na naš projekat Moja učionica Tesla Edu na LMS platformi koju je kompanija napravila i prilagodila potrebama testiranja male mature. U samo dve ili tri nedelje pripreme pre takav događaj, u vrlo specifičnim društvenim okolnostima, uspeli smo da testiramo preko 65.000 učenika koji su testirali probu male mature na tom projektu. To je samo jedan od projekata koje demonstrira naše društveno odgovorno poslovanje, ali s obzirom na sve okolnosti u kojima se projekat sprovodio, kažemo da smo jako ponosni na taj projekat.